Dobar dan ljudi, ovdje King Dakar. Danas ću vam pokazati kako da... za početnike. Dobar dan ljudi, ovdje King Dakar. Danas ću vam pokazati kako da napravite za početnike kuću. I gdje su pominjale lokacije. Ovo je možda malo čudno, ovo je mod za amplifikovano, to vam je samo za dobre kompjutere. Nije za neke lošije starije kompjutere. To preporučujem da ne koristite na starijim, jer će biti malo zajebano. Ok, sada ćemo da napravimo kuću jednu. Ja sam se ovdje popao gore, imao sam jedan chest u kojem su bile sve ove stvari. Ono kao imate sanduk uključeno i isključeno, neka bolje se bude uključeno, kao i varanja. To će malo trebati, ja mislim, za XP. Ako, primjer, ovdje ne možete da sakupite XP, treba će vam varanja. Tako da, ajmo sad počnemo da ovo malo poravnamo. Ovo ćemo sad poravnati. Nećemo sve skroz dodole, samo ovaj nivo i to je to. Onda ću dodati, vidjet ćete već. Trebate što pre da napravite kuću da vas zombi ne smaraju. Ok. Meni namješteno mirno, sad ću ovako, normalno, ovako. Na normalno ćemo postaviti. Ovako, vidite koliko imam. 55, 6. Ok, ovuda. Što pre, to bolje. Sad ćemo ovako. Još ovdje. Evo ga. Dobro, to je to. E sad, šta ćemo? Kako ćemo? Gdje mi je? Treba mi jedan kramp. Ovaj će već iskorišćen. Ovako. Ja kud nisam napravio od blata. A neću. Neću sad tako da se zamajavam s tim. Morat ćemo da napravimo farmu. Ovako. Ok. Nije mi dovoljno 12. Ovo ću da napravim. Sad ću pokazati kako kuću trebate da pravite. Što veće, to bolje. Ajde 20. Ovo će im biti manje kamenolom. I trebate da pazite na hranu. To mi je jako važno. Ovako ćemo. Možete staviti na evo je noć. Možete staviti na mirno. Dok ne nađete izvor hrane. Ajde, tako ću. Sorry. Ovako. Ovako. Ne. Evo ovako, mirno. Ok, sad ću ja napraviti na litici. Meni ja tako volim. Imam lijep pogled kao vamo. Ok. Ovako.
Treba će mi još kamenja. Jebi ga. Šta? Dobro, nemam zombi, stavio sam mirno. Mirno. Yes. Što brže ide sa kamenima ovim. Okej. Okej, ovo je sada dovoljno. I pazite da ne padnete dole, jer ako padnete... neće moći ispopnete. To je 100%. Trebalo bi vam... čitava večnost onda se popnete gore. Tako da... je... tako. Napravit ćemo na sprat kuću. Više volim tako na sprat. Ok, idemo po još. Meni je trebalo jedno 15 minuta da se popnem dogore do ovog mesta, tako da nemojte gubiti vreme. Mnogo je bolje dole, ali već kad smo ovdje počeli, ajde završimo. Ali dobro, ja sam ovo mjesto izabrao zbog ovoga. Vidite? Možete za sekund dvije da padnete dole i da vam ništa ne bude. Tako da... ali zato penjanje, dobro. Nema veze penjanje. Zaboravimo na to. Aj, idemo gore sad, ovdje. Ovako. Znate šta će mi trebati? Trebat će mi merdine. Dobro, dole je drvo, sad ne utidem. U sljedećoj epizodi ćemo ići da uzmemo resurse, znači drvo i tako to. Vidite mi je drvo. Dobro, nećemo sad gradimo kuću, sad nećemo ništa. Ovo je onako mala kuća, dobro za početnike. 2 sprata, ono, najviše. Više neće trebati. Prvi sprat, ne, bolje drugi bude, ono, za kovčege i za skladištenje. A prvi, krevet, crafting table, enchanting table i tako. To vam preporučujem, tako. Gore ne trebate da gradite, ovako. Ne trebate da gradite krov. Jedino ako hoćete da proširite gore, ali... meni se nešto ne proširuje. Ako je malo mesta, to... radite što hoćete. Ja ne valim zemlju. Okej. Ovako. Kad ću poplačam. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Znači treba će mi još 7 blokova kamena. Kasnije ćemo da probamo da napravimo nether portal. Da, nether portal. Ovako. I više nego dovoljno je ovo.
napravit ću neka mala stazica ovako. Čisto tako malo lepše da nam bude. Tu ćemo cveće. Okej. Ajde, sad ćemo sačekati da se... Tu ne treba svetlo. Okej, sad idemo ovako da uzmemo drveta. Drvo nam je jako potrebno. Sad ne možete paziti na zombije jer smo na mirnom. Snimat ćemo ovako skroz do posljednjeg dostignuća. To ćemo... Ajde. Ja, što ne volim ovako kako mi bude. Evo ga. Okej. Sad smo gotovi s tim. Jedno drvo. A treba će nam. Da vidimo. Evo da ovako ćemo od 40 zaseka ćemo moći napravimo 8 ovih chestova. Sad nam je cilj... Evo, opet ovako. A nije. Sad nam je cilj da napravimo, da dobijemo što više drveta. Da napravimo chestove, medine da bismo mogli ispopiti na drugi sprat. Onda krevet. Znam, krevet će nam trebati vuna, a... Vunu ne znam da nađem. Ovdje nisam možda vidio, možda dole. Evo u sljedeći epizodi ćemo ići dole. Ima je tamo lava, to će nam biti korisno za Nether portal. Ok. Da, ovo će nam biti dovoljno previše čak možda. Ovo će nam biti previše. Malo da odmorimo. Viri svinja. To ćemo kasnije, ne znam da li kako mogu da ih dođu do mene. Svinje. 3, 4. Crafting table. Ja. Ovako. Šta je ovo? Evo ga. Jedan stack, 8 ovih. Ok. Sad ćemo napraviti šta piće. Merdivine. Ovako. Ok. Ovdje gore ćemo da napravimo chestove. Ok. Ovako ćemo. Inače, ovako ne može, to mi je tako debilno. Za sad će biti dovoljno 3. Možda. I ovdje. Neću. Dobro. To je to. Vidimo se u epizodi broj 2. Bio je King Dakar. Subscribeujte, lajkujte i srećno u igranju Minecrafta. Doviđenja.